Majko, moja deviza je već poznata u ovoj školi. Jeli? Dole pica, živela gibanica. Ko je? Ja sam bolan! Jebo vrata bez kvake. Dobar dan. Dobar dan. Jesam li odočinio? A vi ste? Beću iz Doboja. Aha, vi mora da ste Fikov otac. Kog Fik? Fikret? Ne. Očka speci došao. Iz Doboja si došao. Šta si mi donio? Evo. Znači, vidite, evo. On uvek donese neki dar. Evo, krajinske iz Doboja, original. Uđe koštpi. Uđe koštpi. To možemo mi za vreme časa. Evo, sirnić sam ti donio. Evo, a meni kaj si donio? Kaj sam ti donio? Ovo je moje, ovo je moje. Jel ovo mogu ja obući? Čekaj. Sliku svoju. Sad ti će na mamu liči, vidi. Dobro. Sedite. Ajde, uzmite. Sedite, obojica. Da. Hoćete, molim vas... Izvinite, molim vas. Hoćete da nam objasnite kako to vi iz Doboja, a sin vam Slovenac? Kako to? Bratstvo i jedinstvo, znači. Ovako je to bilo, duga to priča. Skratite malo, ali da čujemo poentu, molim. Ovako, ja sam se ženio više puta. Da. Aha. A on mi je od, onu, nije od zadnju, nije. Ne sećam. Od pred zadnju, ova je zvala, kako je bešna, tužna, kako se zvala. Ime krema, da. Bila mi krema, ime krema pobjegla. Pobjegla džubre. Pobjegla, da. I krenem ja tražiti, su kako me krema bona, a to bilo u Sloveniji. Tamo smo radili. I kad najže Ibro. Šta ti je jadan bolan, šta vrećiš? Pa nemam mi kreme. Kaže, što je ovim ženama danas pobjenavila? Kaže, pobjegla i Mojca. Ko ja Mojca? Ni znaš Mojcu? Ne znam. Mojca kaže, onako, pa tako, kaže me, stani. Koliko ima žive vage? Kaže, 120. 120, ja putaj. Gdje ćeš, bolan, stani? Ma jebu me kremu, odo fatat Mojcu. To je mama. A Mojca je mama, a ne me kremu. Mojca, ljub. Sad ličim na mamu. Sad je jasno, sad je, hvala vam. Možemo li nastaviti? Možete, izvolite. Neću, hvala. Hoćete vi? Neće, hvala. Što? Hoće. Uzmi, ajde. Ne, pa. Ajde, bona. Usi jogurt. Ko je? Dobar dan. Lele, ja sam majkata... Na Dimče? O, dobar dan, dobro došli. Ja sam Lenče Siksuska. Lele, što sam slušala u ovoj raboti za vas. Pa vi ste bile dedove bacu. Kako ste bile dobar profesor, Lele? Mnogo dobro ste bile. Eme, od Kavadarci. Kavadaračko vino najubavo. Svolite. A ovi je se strumir, sama go pravim, strumičko, ajvarče. Ajvarče, ljuto. Ljutko, mnogo ubavo. Evo vi kesiće. I to je kesica, odlično. Ama dobar li je? Dobar li je, Dimče? Ama dobar, ej pa vi jeste dobar čovek, nemojte tako pa... Ma dobar ćemo, ide. Zato smo se i sastali danas. Ali Angelče on be, Angelče nam. Angelče, sedite vi pored vaše. Angelče, dobar je. Ajde, pakljiva bacam ja posto. Super je. A Ajvarče? Ajvarče. Za me? Doma već u ti sedi be. Sakam te, ljubam te. Sada kada se svi smire, možemo da počnemo, sada smo svi tu. Evo. Ma što da počnete? Kako da počnete bez mene, ve molam? Ko ste vi? Ja sam Ubavka Seksovska. Ama moja ta bračna drugarica. Ama Ubavče, ve, ama šobe prava štuka, bre, šlok će me strefi. Kamo sreća da te strefi na pravo mesto. Ama što me brukaš pred luđenje tuka? More, ti mene me brukaš. Ti mene me brukaš, znaješ li? Majka ti si ja vikljala da dojde vo Belgrad, a mene vo predejce me ostavi sa dve deca sama da ih čuvam. Zato me ti izvrati. Stvarno, nema smisla, bre. Kako možeš?
Ma ja, ma ne dođeš doma, ma ja sama teka...